Anđela Arman nam dolazi iz Vršca, ima 21 godinu. Ovde su tata, drugarica i drugari, jel? Kucnuo je čas, istinu da čujem. Voliš li me još, sutra putujem. Htela bih da znam šta me ovde čeka. Ako ti se vrati izdaleka. Zagrli, sad me jako zagrli, kaži mi, nešto lepo slaži mi, da još ima me u srcu tvom. Zaplači, samo jako zaplači, zaplači, ili bar odglumi mi, ti si jedini u srcu moj. Nešto lepo slaži mi, da još ima me u srcu tvom. Zaplači, samo jako zaplači, zaplači, ili bar odglumi mi, ti si jedini u srcu mom, ostani. Hvala Anđela, bila je to njena premija za izvođenje pesme Zagrli, Goce Tržan. Mi se prebacujemo na poziciju broj 2, iz Kruševca nam dolazi prepoznatljivo lice Aleksandar Ivanov, koji ima 32 godine, u timu je kod Marije, peva Stine, Olivera Dragovića. Stine, potrošila je more, ja sam potroši dušu bez suza i bez smija. Stine, potrošila je more, ja sam potroši ljubav bez bola i bez krija. Ne ostavljaj me sad u ponoru bez dna, budi sa mnom, još mi treba svitlost tvoja. Ne ostavljaj me sad dok preklinjem te ja, budi sa mnom, mira nađe duša moja. Ne ostavljaj me sad, ne ostavljaj me sad bez nade. Potroši ljubav bez bola i bez grija. Ne ostavljaj me sam u ponoru bez dna, budi sa mnom, još mi treba svitlost tvoja. Ne ostavljaj me sam dok preklinjem te ja, budi sa mnom, mira nađe duša moja. Ne ostavljaj me sad bez nade. Stine. Hvala, čuli smo Aleksandru Ivanov, a sad ponovo dolazimo do Vršca. Grad vetra, grad brda, je tako? Anđela Arman, prvi put kod nas. Prvi put, da. Danas se da neće mnogo da je košta. Mislim, više će da... Da. Košta me Vanja Mijatović. To je druga pesma koju donosi ova devojka iz Vršca. Kao što rekao, tu su tata, drugarica, drugari, kolege, navijaju za nju. Znam ljubavi da tuđa rana ne boli,
sve i da sto put prospeš na ranu sol. A da mi srce gaziš, a da te volim, kakvo prokletstvo je to. Košta me, košta život. Gdje se Anđela bavi muzikom? Gdje? Po vokalima. Aha, znači peva već onako. Dobro, studira nešto, ne? Muzika je nešto što ona bi žela da bude u budućnosti. Najjaču scenu izabrala za početak. Tebi na dušu svaka suza će moja, a barem suza ja sam puna ko brod. I u tom paklu gde će zora, ja bila bih anđeo tvoj. Košta me, košta života, tvoja lepota i vodka na mom stolu. Hajde bar za ljubav našu, podigni čašu, Anđela, prebacujemo se ponovo do Kruševca, Aleksandar Ivanov, nema pratnje, došla je sama da se bori, zaslužio si sve, Leontina, druga pesma, devojka iz Kruševca, da vidimo da li će ostati u timu kod Marija ona ili će Marija dobiti novu kandidatkinju. Što odlazim sa njim, stvarno veze nema s tim što među nama bilo je. Nosi svoje stvari, zaslužio si znaj, sad je svemu stvarno kraj. To što lagala za te, zaslužio si sve. Svaka moja gruba reč na mestu je. Nikad nisi bio fin, više ne mirim se s tim. Sad stvarno na svoje pozicije. U ovom duelu imali smo Anđelu Arman iz Vršca, koja je bila izazivač. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče svima, ja sam Anđela Arman, imam 21 godinu, dolazim iz Vršca. Hvala. I Aleksandra Ivanov iz Kruševca, koju poznajemo, večeras je izabrana, tako da dobro nam došla. I sad vaše dalje pozicije mogu da zavise samo isključivo od glasova našeg stručnog žirija. Dobro, ajmo malo do Voje, da vidimo šta Voja radi tamo u backstage-u. Dravo, Vojo. Pa moram da pričam mikrofon, ovaj mi je crko malo. Ne veze, da. Ko je tu? Ja i tu je tata, Anđela. Tata od koga? Od Anđele. Od? Anđele. Anđele. Da, stavi bliže mikrofon. Aha, čuješ sad? A, sad te čujem, Vojo. Dakle, od prve kandidatkinje tata, drugarice i drugari. Aha. A ova druga nema pratnju. Ova druga nema pratnju? Ne, sama je došla. Sama je došla? Da, Aleksandra. Pitanje je, hoće sama i da se vrati? Ne znam. Da, to zavisi od vas, ne od nas. Dobro, ajde da mi glasamo i da televizijski gledalci, a i svi ovde u studiju vide
ko će ostati kod Marije i dalje, a ko će ići u baraž. Prema tome glasamo 3, 4 sad. 4-3 u korist Aleksandre Ivanov, dakle 4-3 za dvojku, evo za one koji možda imena još nisu pohvatali i sad je to ta malo možda nezahvalna ili zahvalna situacija, zavisi po koga, evo vidjet ćemo šta će Sale odlučiti. Ja uvijek izjednačim. Ja izjednačim 4-4, pa neka mentor kaže šta će. E, pa to je predvidivo. Da. Pa nije predvidivo. Ali Marija će to reći na kraju. Prvo vas da čujem. Evo sad do Đoleta krećemo. Čekaj, Đole, samo ovde da ipak ovog puta uključim štopericu. Može! Kandidatkinja broj 1. Olivera Dragojevića si pevala kao da si pevačica nekog drugorazrednog benda u Prčnju za vreme leta. Na nekoj terasi. O kome pričaš, o? O kandidatkinji broj 2. Broj 2. A rekao si jedan. Strašno kako si loše to odradila sa tim dugim tonovima. Izvinjam se, sa tim dugim tonovima gde im nije mesto. Druga pesma, prvo hvala ti na drugoj pesmi, jer je osveženje nikad nije izvođena i toga se drži. Kandidatkinja broj 1, svežija, spakovaniji program. Sviđa mi se tvoja muzikalnost i to je razlog zašto sam glasao za tebe. Dobro, ajde da čujem. Viki. Pa meni podjednako nisu bile dobre ili ti bile dobre, znači podjednako grešaka. Odlučila sam se za kandidatkinju broj 2 jer je bila čvršća, stabilnija i malkice manje grešaka je imala. Iako se slažem za ovo što je rekao Đorđe za prvu pesmu koju je pevala, kandidatkinja broj 1... Ti želiš, imaš žara, imaš borbe, ali samo ti nije sve to izašlo večeras. Vokalno nije izašlo. Dobro. Hvala. Da čujem Snežanu. Kandidatkinja broj 1 mi je bila kompletnija u odnosu na kandidatkinju broj 2. U prvoj pesmi, kad govorimo o kandidatkinji broj 2, je totalni fijasko bio. U drugoj si bila savršena. A ona je bila... Dobra i u prvoj i u drugoj, naravno sa nekim malim sitnim grešicama i zato sam je dala prednost. Dobro, Svetlana? Pa meni su one bile egal. Baš tako. Egal i tako i presuđeno u stvari otprilike. Aleksandra je moja bivša kandidatkinja i presudila sam u njenu korist. Opet kažem, bile su egal, devojke čestitam, kandidatkinja broj 1. Imaš zvonki glas, lepo pevaš, imaš stvarno lep glas i ja ti želim mnogo, mnogo sreće i mislim da trebaš da budeš sa nama. Hvala puno. Moram da kažem da sam šokiran ovim izjavama do sada, ali nema veze. Ajde, idemo dalje. Ana, izvoli. Što si šokiran? Pa mimo svih grešaka u prvoj pesmi, pesmi Stine, kandidatkinje broj 2, ja sam se odlučila za nju, zato što je u drugoj zapravo... pokazala koliko može i onda sam ovo prvu pesmu shvatila kao prosto nije znala šta da peva od sporih pesama. Otprilike mi to tako nekako zvuči. Što se kandidatkinje broj 1 tiče, Anđela Arman iz Vršca, mislim da je dobar kandidat, kvalitetan, nije bilo falševa, dosta si stabilna u intonaciji. Dobro, da čujem Snežana Đurišić. Pa rekla je Snežana. Ja namerno hoću da čujem. Snežana je bila. Snežana. Bila je. Pričala. Pričala je. Dobro, da čujem Bosanca. Pa ste bili šokire. I ti. Bosanac. Reci lepo, ko čovek. Dragan Stojković, Bosanac. Ajde. Bosanac. Glasao sam za broj 2, baš zbog malo pređašnje komentarisanja. Ti si ubedljivija, bila sa istim greškama kao i druga. Druga je bila kao ona sjenica, ptičica koja se uplašila, ali je jako muzikalna, jako lijepo djeluje i ja, da sam na Marijinom mjestu, ja bi uzeo dvojku. Mislim, ili jedinicu. Pa ti si kralj, majke mi. Dobro, Mili, izvoli. Što nisi pričao još? Po meni, kandidat broj 2 je zanatski bolje izveo, pogotovo drugu pesmu, prva mi se nikako nije svidela, ali ja smatram da je kandidat broj 1 jedan divan potencijal. Imala si u drugoj pesmi strofa je bila puna grešaka, sve ostalo si izvela fantastično. Ukalkulisao sam to da izazivači dolaze bez mentora. Bez ikoga, sami, i zato sam dao prednost. Ovo što si uradila je za mene
fantastično. Pa dobro, ono što, samo da kažem, ono, one kandidate koje ste vi izabrali, vi njima samo kažete šta da pevaju, ali ne radite s njima. Radili, da bi bilo manje više egal. Tako da, čuje Mariju. Sam ukalkulisu. Izvoli, Marija. Da. Meni je Aleksandra bila ubedljivija, stoga Aleksandra ostaje. Hvala. Dobro, kratko i jasno. Možda smo očekivali neku promjenu, ali mentor je tako odlučio. Čestitam, Aleksandra. Nastavit ćete da vežbate i radite u nekom trenutku. Što se Anđele, mlade Anđele, tiče, dovoljno glasova. Velika šansa da budeš sa nama. Učini to u baražu. Hvala puno svima. Hvala još jednom. Vidimo se, za sada ste slobodne. I evo idemo, smena jednih drugih kandidata. Vi se povucite i recite narednom takmičarskom paru da izađe. Čekamo ih.